Znači, najbitnije je prve tegobe koje osetite, znači, da su one nespecifične, da odudaraju od nekih ranijih tegoba koje ste imali i koje se održavaju, potrebno je da se javite na pregled, znači, u smislu bola u grudima, otežanog disanja, nedostatka vazduha, zamaranja, bilo koja tegoba, znači, koja traje duže i Šta koju znači ranije to niste... duže? 1, 4, 5, 10, 12, 14 dana? Duže bi značilo znači nekoliko 2-3 dana. 2-3 dana, znači čak do nedelju dana bilo koja tegoba znači nespecifična koja se javi potrebno je da Od se trenutka kada, javi. izvinite, od trenutka kada osetite neku neprijatnost, koliko to dana treba da prođe uslovno iz prakse da korona, Pa pazite, znači ako se tako može da gleda. tegobe u smislu znači koje su povezane sa otežanim disanjem, nedostatak vazduha ili ako doći čak i do pušenja, znači potrebno je da se javite što pre na pregled, ali neke tegobe nespecifične u smislu neobjašnjivog zamora, gde pritom vi normalno funkcionišete, ne povećavate svoju fizičku aktivnost, tegobe u smislu nekih ponavljanih glavobolja, malaksalosti, gde vi čak i nemate povišenu temperaturu, ukoliko su prisutne u periodu od 5-6 nedelju dana, potrebno je i tada da se javite na pregled da u pozadini se A neki hemični da li si doprinos. primećio neke promene na srcu, pritisak i to, da li utiče na to, s obzirom da napada krv? Napada krv, ali u smislu poremećaja koagulacije, znači gde sada ukoliko se ispolji oboljenje usled poremećaja koagulacije, ukoliko dođe do kliničke manifestacije, onda može pritisak da poraste, ali ne direktno.